Kako ti je ime? A zatim i prezime. Ja sam Slobodan. Slobodan je dolazak. A prezivaš se Milošević. Stvarno Slobodan. Slobodan. Da više nisam čuo nikakav zvuk. Mugu iz ove sobe više neću da čujem. Razumeš? Svako sad čekam da se javi milicija. Da čujem da je nekog ubio. Glioblastoma multiforme. Milošević baš ne može da se adaptira. Ksi neko peri ruke. Svaki pad je novo iskustvo. Tvoje je da se prilagodi. Ako se ne prilagodi, onda si najem. Je suis très romantique aussi, tu sais, comme Hollywood et la psychanalyse. Ja ne znam kako se zove. Moram radikalno da se menjam, šta je ovo? Lepo promeniti se. Još je lepše promeniti se za ovo. Ja hoću biti sloboda, ja ću biti sloboda. Vreme da se istere jedan fazan do kraja. Tako mi je ime. Ugasi tu sramotu. Ja hoću biti slobodan.